Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli u novi klip. Znači, ljudi, moram da pozdravim samo pet ljudi posljednjih koji su me zapratili na Instagramu, a to su, znači, Amel10, Kigendunja crta 17, Mahir Fezić, Škarica 10, DanGGZ7, Miroslav Šimunković, 6, jel to ti broju? Uglavnom, bratine moje, danas igramo Last Team Standing sa bratom Cogom. Da, kao što vidite, brat Cogu je tu. Tako da, Cogu, jesi ti spreman, a? Jesi li spreman, de mi reci. Pa, jesi ti spreman? Ja sam spreman, burazeru. Mislim, znaju svi da sam ja Šone Pro, tako da... Pičkico, jedna, vidit ćeš za to, pizdo. Uglavnom, bratine moje, obavezno svi sad lupite taj subscribe i lajkujte ovaj klip. Dislike na novi kanal koji je napravio. Znači, kakav dislike, imate šamar ude. Napravio sam kanal samo za streaming, znači link vam je dole u deskripciji, tako da svi idite i obavezno subscribeujte i na taj kanal. E sad, kao što vidite, dobro, Begi... Dobro, jesi ti spreman da dobiješ? Ja sam spreman, Cogu. E, pa ovom se sviđa, brate, onaj stari fazon, te... onaj detrana. Gled, znaš ono? Op. Da. Op. Znam. Cogu. Što čuje, bro? Majmune. Što se čuje? Šta se čuje? Muzika, neka muzikica, kao da si se ono... Kaka? Motor. I jebaću te za ovo, nisam vidio, a što se me izjebu, e vidit ćeš, lagano, ne, nisam vidio ovu. Ajmo svi u komentare, hashtag Cogu Pro, ide srce na komentari, dislike. Nemoj mi krasi furenti, jaoj, Cogu, znači sad ću vidjeti u ovoj drugoj rundi. Druže, ima da te ubijem, aj zdravo, jesi ti spreman? Dej, reci, jesi spreman, znači vidit ćeš za ovu. Gledaj ti, on vidi cisternu ispad, joj, Cogu. A nisi vidio, ne vidi se? Nisam, ne vidi se, saš vidi. Au, kako ću ja proći? Pa zato, pa jebi jesi, nek, vidio sam kad se opalio da je počela curt. Jebi ga, malo kasno je. Ne veze, Begi, sad znaš gdje šta stoji, međutim, Begi, mogu ti pogin. Pa si kako cisterni ima, je. Aha, ajde, brat moj, ajde. A lako ćemo ovo rešiti. Ajde, Cogu, ajde. Op, javljaju ni te usta, aaa. Šta si uradio? Op. Joj, ovo sam ja loše napravio, ne vezi, op. Ne znaš li ti što ćeš? Čuti, Cogu, majmune, znači, znaš, otkad nisam igrao ovaj Last Team Standing. Uuu, jesi ti tu, jel te hitovalo? Jest. Bez jeban cit, pit. A javljam te usta, majmune, ajde. Vido. Ajde, počni trčat. Video. Nemoj da pucam u tebe, konju. Znači, vidi, gaj budali, ajde majmune, oštrča. Daj majmune, ajde dođi piću. Pa ajde dođi vamo, ajde, te dođi vamo, preskoči. Čekaj, ako smiješ. Čekaj, da krenem, jebik. Ajde. Ajde, preskoči ako smiješ, konju. Neću, imaš snajper. Ajde, hrin trčat. Ovo nema šanse da pređe. Ajde, hrin trčat. Čekaj, imam ja trik fazon. Oho, druže, koji tajming, sad svi, znači šta reći, koju poslugu posrati, Šone Pro, tako je, bratine moje, ajmo dalje, ajmo u sljedeću rundu, Cogu, ne čujem te nešto, brat moj, da li se čujemo, halo, Cogu, halo, kako ti je bilo na ovom drugom svijetu, u tunelu si, ja, nešto, ajde ovako, Cogu, evo, sećaš ti mene sjebat s ovom prvom cisternom, pičko jedna, brate, neću, imaš, totalno prost trik koji možeš da preći. Pa kao koji prost trik? Neću ti reći. E sad pokaži fanovima koliko si inteligent. E, vidit ćeš za ovu konju jedan, vidit ćeš. Tako. Vidjeli ste koliko sam inteligentan, malo je reći. Bože moj, Cogu je, jeli, se ovdje isvuru. U kojoj sranji, ovo gore ovdje kad eksplodira. Op, ajmo dalje, ne vezi. Op. Cogu, nemoj da spucu u mene, konj. Cogu, jesi lupao, druže, ja ne mogu vjerovat. Zašto? Ja, ustani. Ustani. Pička. Joj, ovdje struja. Joj, jes vidi ovu. A jesam se izjebao, brate moj. Nije bitno ja da vidim. Ne, vezi, jes vidio? Lako, idemo lagano. Ali jes vidio šta se desilo? Ba nije mi ni bitno. Pa šta nije ti bitno, majmune? Slušaj, Cogu. Znao sam ja da će to tako biti. Evo, gledaj, ajde sad da se dogovorimo. Znao sam ja da će to tako biti. Majmune, da napravimo ja i ti sad jedan ovaj dogovor. Hoćeš ti ili nećeš? Šta hoćeš da se predaš, može? Ču da se predam, hoćeš da te mišom u glavu udari, majmune. Slušaj, vamo, znači, vidio si onda da je komplikovano. Znači, jem struje, jem brate gore, on je cijev. Ne brini se ti za mene. Pa, dobro, ajde sad... A hoćeš ja tebe da pustim? Ne, ja tebe da pustim, retarde, jedan pa i ti mene. Pa i ti mene posle. Jeli, mene ne moraš da pustiš, a za tebe ću razmišći. Cogu, ajde igraj, nemoj trčkara džaba, zahlašite.
Ajde, ajde, nema Cogu. Nema džabe niđe. Bam, ajde, čao, zdravo, joj druže, vidiš ti Cogu, ja tebe, malte ne, mislim, nije malte ne, ja tebe ubijam na prvoj zamci. Razumiješ? Ja tebe ne ubijam, sam se ubiš. Pa dobro, pa... Kod tebe. Pa kod tebe, majmune, znači ja barem mene dalje dođem. Mene si našao da zjebavaš. Ja barem dalje dođem. Tako da, ali se čuguta. Sam ubiš, ne moram ništa da radim. Koja je ovo runda, brat moj? Runda broj 5. U četvrta. O, brat moj, pa kaj prije? Peta runda. Četvrta, ja sam... Peta je pisalo dole, pisalo dole. Pa onda je peta, jebem te ja. Pa... Pa majim ne, šta ja pričam? Izvinjam se što ne smijem malo glasnije da pričam. Pa ćemo pričat, druže, vidiš, te vidi koliko je sad. Četiri veći pičkovat. Joj, bježi. Ha, jeste vidjeli bura Zengije? E, match winner, ajmo. Čuj, match winner, kako si ti match winner, jebem te u usta da te... Zato što sam bolji, jebem. Slušaj, ne, vezi, idemo igrati još dvije runde, pa kut pukla da pukla. Ta definitivno ko prvi put se ima prednost. Od prilike. Evo nas, bratine moje, znači, evo nas u novoj ajde partiji, sam, znači, ajde. Onu prvu je Cogu pobjedio, međutim, realno gledajući nije niko pobjedio. Cogu, imam sad jednu... Ma jeste. Slušaj, imam novu taktiku jednu. Ajde, znači, imam ovo. Novu taktiku. Znači, idemo, druže. Šone trči u 16, znači, Šone trči u 16. Ne. Ljubim te ja. Gde si bre, jedan tušta? Gde si? Pa begi... Jaj... Cogu? Gde si pičko? Jel me ne... Jaj... Ne, ja ću pogini sam. Ja put za mamu ti se... A gde si ti jevo? Jaj, kad ne pogide. Oj, čuti. Ti si prošao pizdo. Prošao, idemo druže dalje. Kako govoriš, ne šta je? Znači, da li me vidiš sad možda, a? Pa možda je. Evo ovde mi je i kraj. Ovdje mi je kraj, znači garant. Vidim, ideš unazad. Znaš šta me ubilo? Pa one cevi. Bukvalno, znači ono... Pa to sam i pustio, pa, brate. On jedan, znaš da bi me obično trebali ono izgurat samo dodale. Ja kao u fazonu ono da poginim. A šta da... drugog te nisu? Pa nisu izgurat. Spljuštile. Spljuštile me, druže, znači istu asfalt. Ne veze, idemo dalje. Dajmo svi u komentare, hashtag Cogu pro. Hashtag Cogu pro, išo ne pro. Detran 2.0, znači dobar Detran. Pištem dole. I hashtag Krsko Peder. Hashtag Krsko Peder, znači sad dole u komentarima, ništa. Koliko random. Znaš šta će biti random, jebat će onama random family, ali bože moj. Jeste krsko pička. Ajde, Cogu. Čes? Pa ja sam tu, je. Ajde, Cogu. Šta radiš ti na mapi tamo? Cogu. Hop, Cogu. Jaj, de preživi, ko preživi pričat će. Ajde, malo da te prepadnem, ne bi lupao, je. Jesi upao? Pao jesam. Ajde, Cogu. Ajde, idemo, trči. Ja, vidit ćeš, ne veze, bratine moje, znači ide Cogu, brat, trči. Video. Šta je? Slikaj. Šta slika? Halu, ošte ti za... Ajde, ošte sad da skočim tu. Hoćeš sad da skočim, majmune. Jesi Hulk, jebem te. Pa nisam Hulk, druž, baš Hulk može volku da skače. Može, brate, on skoči na školu. Ma slušaj, brat moj jebo, ti njemu family, ajde. Kako si ti prešao? Brate, ti si glup. Što sam ja glup, retarde, da. Znaš kakvu struju možeš proći? Pa znam, ovdje se popit na zidica, sam i ja skontu, ali bože moj, ja sam išao malo komplikovanim putem, ne vezi. Ali malo bura do ova gore, nešto, znaš. Šta bura? Ne pašu mi. E, ta bura. E, vidit ćeš za ovo, druže, taman sam mislio da si počeo vam trčat. Evo, ikiša počelo. Ikiša je počela, bratine moje, pogledajte sam kako je lijepa grafika, ne, šta druže, ubi. Ajde, Cogu. A, ti stamo lom. Cogu. Da li ćeš? Neće ti ništa biti. Pa ne, vezi, ja mislio da ćeš početi trčat. Čekaj, bre, ne mogu. Ajde, bale. Sad bi bio fail da roknem dole. A šta kopcam, druže, ne vidi, niješ te prepas, baš velika šteta. Brate, smanjen mi zvuk, ne čujem. Šta ne čuješ? Ne čujem ovaj... hvala lijepo Šone. Da li me seriješ? Brate, nisam iskočio tamo. Jo, vidi, ali me nervijeva sad ova kiša, pa druž. Ti bi bio kralj da, kad bi izbjegao volko cevi, jebote. Jel materid? Pa majke mi, jebote. O, vidi šta ih je popadalo dol. Brat moj, moja braća. Sad krešu igrice. Zamisli materid, krešu igrica kao fast. Jao. I ovdje bukvalno nemam šta da pucam iznad tebe, tako da možeš slobodno trčati. Pa i ja imam motorčiće. Šta imaš?
Motorčić. Ja pazi, ja sad moram ono da se onako pentram po zidovima. Kaki su motorčić? O, jo. Cogu. Motorčić su ekstra. Jo, imam ja ljudi taktiku, ba ništa svi. Za malo, znači da. Op, op. Ajde. Šta s tim, brate? Pa ne, mislio sam da, sad sam ga najebo. Ne, vezi ljudi, ne, vezi. Ima nade, zašto ne ta, ima nade, ajde. Sad skoči dole, brate. Šta si ti uradio? Za malo da ima nade, brate. To bi bilo to. Begi, poginuo sam. Ajmo svi u komentare, hashtag krsko pičke. Ja mislim da malo ti mogu imati informativnih razgovora sa ovim bratom Krskom. Ništa, youtuber, to bilo to sa što se tiče ovog klipa. Ukoliko ste uživali, obavezno ga lajkujte, širujte i veliki pozdrav od... Soneta.